Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije WhatsApp. Ja sam Mila, a današnje priloge pogledat ćete u narednim minutima. Nenad Knežević Knez za naše kamere pričao je o svojoj novoj pesmi posle dvogodišnje pauze, o svojoj ćerki Kseniji, kao i o svadbi sa Tatjanom Tat. Javi se oko pola sata. Nedavno je izašla vaša nova pesma Zarobljeni, pa kakvi su utisci? Sjajni. Vidiš, to je ispalo nekako slučajno da sam prvo tu pjesmu izbacio, zato što u tom periodu onog prvog karantina sam nekako imao tu kreativnu fazu, da sam sve te svoje nesređene neke snimke i to se nekako vuklo sve i nikako da nađem vremena da se posvetim tome. Upravo krenuo prvu da radim pjesmu Zarobljeni. To se nekako poklopilo sa svom ovom situacijom, ali ta pjesma ne govori o toj vrsti zarobljenosti, nego o zarobljenosti u riječima. Živio sam u Francuskoj i od septembra sam ponovo tu. Kažem, vratio sam se, eli, diskografski, a što se nastupa tiče, ja nisam prekidao uopšte, znači non stop sam radio. Prije korone sam baš imao jedan strahovit onako nalet u smislu živih nastupa i onda nas je sve ovo zaustavilo. Slušam dosta njih, ali izdvojio bih prije svega Cobija, koji onako zaista pravi onako vrhunske snimke. Onda sam i ovu pjesmu Zarobljeni radio sa Vojketom iz Džansa, on je radio kompletan taj ritam, groove. Ali, na primjer, ko je meni tu najinteresantniji je Gazda Paja, on je toliko muzikalan. Vaša pesma Da li si ikad mene voljela je i dan danas veliki hit, a snimljena je, ako se ne varam, pre 30 godina, tako? Da. Da li ste mogli zamisliti da će doživjeti toliki uspjeh? Pa, da će trajati, to je toliko. U tom momentu kad je nastala, do dana današnjeg jeste prošlo punih 30 godina. To će u stvari do godine biti 30. Tad nisam mogao da pretpostavim, zaista. Mi smo se onako okupili, tako je krenuo neki groove, pa smo smišljali tekst kako, šta. Čak smo imali problem u drugom dijelu, na primjer, teksta, kako da završimo to, i onda nismo imali ideju, kažemo, ajde ostavimo da bude isto i da se tako to ponavlja, i upravo u tome je bio taj neki catchy. Pjesma je, prisutna svo to vrijeme. Imate jako uspešnu ćerku Kseniju koja se bavi istim poslom, pa kada ste otkrili taj njen talent? Pa ona je krenula još od malih nogu, bili su prvo ti dječji festivali, pa je onda bila u toj školi UMS za talente, pa i tu bila ta neka dječja grupa, Trioli, pa je u srednjoj školi napravila svoju grupu sa drugaricama iz odeljenja, to su bile Anđela Vujović i Dana Gašić. Anđelina, sad svi je znaju, isto je, one su zajedno bile u odeljenju i tako su napravile tu svoju prvu grupu, imali su debitanski nastup na Beoviziji, onda je 2015. ona išla sa mnom na Eurosong, pa je moj kolega Željko Joksimović rekao, jel može ona da pjeva za mene back vokale, ona je 2 godine bila u bendu kod Željka. Ja uvijek prvi dobijem svaki snimak i da preslušam, da im kažem neko svoje mišljenje i naravno uvažavaju, jer dosta sam prošao u životu i puno toga preslušao, čuo, otprilike imam taj neki osjećaj šta je dobro i šta će proći, i tako da naravno da učestvujem u tome. One vole da kažu da sam ja njihov četvrti član. Već duže vreme se priča i piše da ćete se uskoro ženiti, pa koliko je to tačno? Pa, to je, mislim, mi živimo zajedno već tolike godine, to je sad samo pitanje dana. Mi smo htjeli nešto pred koronu to da ozvaničimo, a onda je krenulo ovo sve. Nama je to sad, mislim, toliko
kako da ti kažem, više i nebitno. Mislim, ozvaničit ćemo ono, kad, evo, ne znam, kad se prođe ovo sve. Zarobljeni istinom i lažima, zarobljeni tako ti i ja. Anastasiju Ražnatović sreli smo na otvaranju jednog salona. Šta nam je ona to rekla, pogledajte u nastavku. Jesu ti nedostajale srpske žurke, pošto si tamo u Meksiku gde si bila uživala u onim njihovim žurkama? Pa jesu, ali s obzirom na situaciju nema ni ovde žurke, tako da. Ali nadamo se da će uskoro sve da bude kao prije. Kako je bilo? Kako je bilo tamo? Kako si se provela? Jesi nešto novo saznala o toj zemlji? Bilo mi je fantastično, prijelo me malo da promenim. Bila sam s najboljim drugaricama. Godinama nisam putovala sa njima, uvijek idem sa dečkom, tako da mi je to onako baš prijelo i mislim da ću to češće i da radi. U ženskom društvu znači je... U ženskom društvu, da. Ludilo. Da. Reci mi generalno, dečko je vrtno, da sam ja nešto cimao, zvao, proveravao. Ne. Nemoj tamo da mi je nekog Meksikanca, nešto. Ne. Ne, pa ima potpuno poverenje u mene kao ja u njega i nema mesta za to. A nije te zvao ni da te uteši kada si uplašila od aligatora? Ne, pa zato što on prosto i dan danas ne može da shvati te moje strahove, on bi se vjerojatno i meni takođe smejao, tako da me nije zvao da me teši i smejao se. Koliko vam se veza sada razlikuje kada živite zajedno? Ništa se ne razlikuje, sve onako, ne ovo kažem kao prvog dana jer bi se manje poznavali, ali isto nam je prosto. Ja sam i ranije, kad nismo živjeli zajedno, dosta vremena smo provodili zajedno, ili on bio kod meni ili ja kod njega, tako da sad sve isto. Samo je to nekako nadograđeno. Recimo, što je ceca, kaže, je li nedostaješ nekako, vi ste onako bili uvek porodični, navikli ste da budete jedni uz drugi, da, i sad jednom, kao, svako živi svoj život na neki način. Pa da, ali dobro, eto, kao što znate, mama je s Bogdanom sada, oni su tako 24 sata zajedno, Veljko je, isto našo svoju sreću sa Bogdanom, ja sam sa Đoletom, tako da neko je svako našao taj neki deo svog života koji je popunjen i mislim svako zajedno. Ti kad dobiješ fotografiju na Instagramu, bukvalno nastane lom, slušiš Instagram. Reci mi, šta je zapravo tvoj pokretač za dobar izgled? U smislu, da li je to ljubav? Da li je nešto drugo, treće, peto? Verovatno je to jedan posao kojim se bavim. Jednostavno mislim da kada se bavite pevanjem i kada ste javna ličnost, morate da vodite računa o izgledu i da budete uvek negovani i lepi. I eto, mislim da je to razlog. Naravno, ljubav me ulepšava iznutra. Da li se možda u tebi probudio majčinski instinkt s obzirom na to da je dosta dece oko tebe, sada je tu i mali Željko, ono, stopi sa njim kad imaš slobodno vreme? Apsolutno ne. Ne. Svi očekuju da jeste. Pre nego što se rodio, mislila sam da mi se to kao nešto pokreće, taj majčinski instinkt, onog momenta kada nisam mogla da spavam 16 sati zbog njega i kada sam hodala po kući kao hodajući leš, shvatila sam da još uvek nisam za to, da želim još malo da uživam u svojoj mladosti i da putujem. Kad dođe dete, prosto treba, po mom mišljenju, čovek biti posvećen detetu 100%, tako da bih volila još malo da uživam u životu i posle da se posvetim potpuno deci. Kakva si kao tetka, stroga ili popustljiva? Pa on je još mali, to ćemo vidjeti kad propriča i kad se bezobrazi, ali trenutno onako on je naš trenutno miljenik u porodici, svi ga maze, svi ga paze, cmaču, tako da to ćemo tek da vidimo. Rekao je nešto između teka, tako nešto je rekao, tako da sam ja to već... Bez obzira ja sam rekla da on rekao tetka, tako da prvu reč koju izgovorio je tata, pa mama, i onda je to nešto bilo teka, pa je bilo ba, pa je onda ona rekla ne, ja sam ti drugarica, i to je to. Skoro si se revakcinisala, kako je prošlo? Da. Super, bez ikakvih promjena, potpuno sam se normalno osjećala posle vakcine i posle revakcine, nikakve tegobe nisam imala, potpuno normalno, čak mi nije bolao ni ubodni ništa. Jel možemo neki bombastičan single pred leto da očekujemo? Vrlo brzo će biti single, eto mogu da kažem. U mesecu maju planiram, tako da ne znam još uvek tačan datum, ali sigurno u maju. Kako se nalaziš u kuhinji? Nikako se ne snalazim, to sam 100 puta rekla i mislim da sam onako baš antitalenat za to, mada bi on meni na to rekao sad to se uči i tako dalje, ali nemam apsolutno inspiracije. Ko obavlja te kuće poslove? Pa zajedno, tako je, bez problema. Kad će svadba? Kako? Kad će svadba? To ne znam, to ćemo vidjeti. Ona zna kako da pravi.
sada je vreme da vidimo neke od najaktuelnijih i najčitanijih vesti, kako po portalima, tako i po društvenim mrežama. O pevačici Anđeli Ignjatović, poznatio je kao Breskvica, mediji bruje nakon njenog raskida. Sada je pokazala šta joj se desilo sa automobilom i poslala je brutalnu poruku. Naime, pevačica se sada oglasila na svom Instagram profilu uz brutalnu poruku da joj je neko izlupao automobil i da se ovo ne dešava prvi put, uz jasnu poruku da će staviti kamere. Meni zaista nije jasno šta sa ljudima nije u redu. Ovo je 100. put do sada da mi se dešava ovako nešto i zaista više neću da ćutim i trpim. Nije vam bilo dosta što ste mi udarali i grebali auto gde god da ste ga videli i sada ste odlučili i ovako nešto da uradite. I kod Čode sam videla video gde je pričao o tome kako mu je neko izgrbao kola. Šta nije u redu sa vama? Zašto mislite nemate pravo da uradite ovakve stvari? Zaj treba da vas bude sramota. Udarali ste mi auto, skidali lajsne i svašta nešto i to uglavnom ispred mog stana. Meni je preko glave svega ovoga. I kamere će biti postavljene pa ćete sledeći put kad odlučite da uradite ovako nešto morati da odgovarate. Prijatan dan vam želim, napisala je ona. Na 35 metara iznad zemlje, između dve nove stambene zgrade, smešten je Sky Pool, prozirni otvoreni bazen u londonskoj četvrti Nine Elms. Od akrila je i dug je 25 metara. Ovaj bazen može da primi do 148.000 litara vode. On može da se nosi sa kretanjima obe zgrade koje povezuje baš on. Zgrade imaju po 10 spratova. On nije čvrsto pričvršćen, već može da se kliže sa jedne na drugu stranu. Sky Pool treba da se otvori 19. maja 2021. godine. Da li biste smeli da ovako nešto iskusite? To bi bilo to što se tiče današnje emisije. Sutra vas očekuje nova doza WhatsAppa u istom terminu. Ostanite uz Red TV.